Braćo i sestre, okupili smo se danas ovde tačno na dan kada je Narodna skupština Republike Srbije, reagujući na protivpravno jednostrani pokušaj otcepljenja dela teritorije, reagovala je tako što je poništila sve akte i sve radnje takozvanih privremenih institucija samouprave Kosova i Metohije. I time ih je učinila nevažećim i ništavim. Mi danas ovde obeležavamo ne 17. februar, on nas ne zanima, tada se za Srbiju ništa važeće nije dogodilo. Ovde smo večeras da obeležimo 18. februar 2008. godine, kada je srpski narod, kada ste svi mi i vi i ja i Miloš Ković i general Delić i svi mi kada smo rekli i potvrdili stav kroz našu Narodnu skupštinu da je Kosovo Srbija. Ja ovde, večeras, u ovom uvodnom obraćanju, uopšte neću trošiti vreme da objašnjavam te tri reči, jer te tri reči Kosovo i Srbija ne zahtevaju nikakvo objašnjenje. Svi znamo gde se nalaze naši najveći manastiri, svi znamo gde je Gračanica, gde su Visoki Dečani, gde je Pećka Patrijaršija, gde je Banska, gde su Sveti Arhangeli, gde je Bogorodica Ljeviška. I mogao bih ovako satima da nabrajam, jer je celo Kosovo i cela Metohija protkana srpskim svetinjama, srpskim crkvama, srpskim manastirima i srpskim grobovima. I svi znamo koliko je krvi proliveno na Kosovu za slobodu ovog naroda. Od svetog kneza Lazara do svih onih momaka, vojnika, policajaca, koji su položili svoje živote braneći otadžbinu protiv NATO agresije 1999. godine. I neka im je večna slava. I svi znamo da i danas na Kosovu i Metohiji opstaju i žive i srpski narod i srpska crkva. I Miloš Ković to redovno pominje. Imamo dužnost i obavezu solidarnosti prema njima. Nemamo prava da ih ostavimo šiptarskom Kosovu ili ne daj Bože velikoj Albaniji. Prosto nemamo prava na tako nešto. Ali iznad svega, svi znamo da je Kosovo naša duhovna vertikala. Svi znamo da su Kosovo i Metohija supstanca, sama srž našeg nacionalnog bića, naše nacionalne kulture. Kosovo su i Njegoš i Nadežda Petrović i mnogi drugi. I zbog Kosova i na Kosovu i Kosovom smo mi Srbi postali Srbi i postali zavetna nacija. I bez Kosova Srbija neće opstati, ne daj Bože da iko to preda, a mi mu nećemo dozvoliti, Srbija bi se pretvorila u praznu ljušturu i verujte mi, za vijek i vjekova sišla sa istorijske pozornice. Tako je. I zato su reči, tri reči, Kosovo je Srbija, početak i kraj svake rasprave o tome čije je Kosovo. Ponavljam, zato su reči Kosovo je Srbija, početak i kraj svake rasprave o tome čije je Kosovo. Srpsko je Kosovo, naše je Kosovo. I ovo je prva poruka koju danas moramo da uputimo. Prva poruka koju danas moramo da uputimo jednom, jedinom čoveku kome je palo na pamet i koji nosi ideju ne da deli, nego da preda Kosovo i Metohiju. Taj čovek ima ime. Taj čovek se zove Aleksandar Vučić. I nadam se da niko nema ni malo dileme u pogledu njegovih namera. Ljudi, Aleksandar Vučić, tu mu treba verovati. I tu mu verujte. Otvoreno, svakodnevno, posljednjih par meseci govori, izražava svoju spremnost na predaju Kosova i Metohije. Na prihvatanje secesije Kosova i Metohije. To je ponovio i pre 4 dana u Minhenu na bezbednostnom forumu. I tu mu verujte na reč. Za ostale stvari manje više. Tu mu verujte na reč. To je prva poruka. Baš zato što radi to što radi, moramo mu odavde poslati večeras i drugu poruku, a to ćemo još bolje uraditi ispred zgrade predsjedništva. Ljudi, nema te generacije u Srba tokom naše istorije kojoj je palo na pamet da se odrekne Kosova i Metohije. Nema te generacije, a to neće biti ni naša generacija.
nemamo pravo da se odreknemo Kosova i Metohije. I nemojte da dozvolimo, molim vas, i nemojte da dozvolimo da nam se preci prevrću u grobovima, gde god ti grobovi bili. Od Mačkovog kamena do Kamakčalana, nemojte da mi se prevrću u grobovi i nemojte da dozvolimo da nas sutra sinovi pitaju gde ste naši očevi bili. I nemojte da se stide zbog naše kukavičuka. Ovde ljudi nema prede. Tako je. I uzgred, ovo je možda dobra prilika da ipak mi malo podsjetimo Aleksandra Vučića, da je u svojoj istoriji Srbija mnogo češće rađala Obiliće nego Brankoviće. Bravo. I da je mnogo češće rađala čestite Srbe kao što ste vi i kao što je ogromna većina Srba nego što je rađala Poturice. Tako je. I da zbog toga ne treba Srpska napredna stranka mnogo da se nada da će uspjeti u svom naumu da preda Kosovo i Metohiju. I za kraj, pre nego što se uputimo pred zgradu predsjedništva, nećemo se mi ovde skupljati ni narednog ponedeljka, ni utorka, niti bilo kog drugog dana u nedelji. Ali ćemo pomno pratiti svaki korak ove vlasti i njene kosovske politike i bit ćemo spremni, svi mi koji smo ovde i mnogo više još ljudi, da odreagujemo adekvatno na prvi šum konkretizacije predaje Kosova i Metohije. I sad, zaista za kraj, prvo, hvala vam što ste večeras ovde, kune vam se da me činite ponosnim. I hvala i svim ljudima koji će se obratiti svima nama ispred zgrade predsjedništva. Ja sam jako ponosan i čast mi je što je tu Miloš Ković, prijatelj i kolega, ali prijatelj na prvom mestu, profesor istorije, Mačvanin, koji se nikada neće predati. Drago mi je što je student Miloš Milićević sa nama i on će nam se obratiti. Drago mi je što je Zvonko Mihajlović prevalio put iz Štrpca i Sireničke župe da bi se svima nama obratio. Čovek koji nije pristao da bude funkcioner u kosovskim institucijama secesionističkim, nego isključivo u srpskim, a iznad svega mi je drago. I mislim da mogu ime svih nas ovo da kažem, posebna mi je čast što je večeras prihvatio da se obrati skupu i general Božidar Delić. Svaka vam čast, generale, na sve što ste uradili za srpstvo. Ljudi, sad ćemo se polako, ali odlučno uputiti ka zgradi predsjedništva i tamo poslati još nekoliko poruka Aleksandru Vučiću. Tako je! Živelo srpsko Kosovo i živela Srbija! Nije kasno da se pomolimo Gospodu sa molitvom Carju Nebesni, utešitelju duše i istini, i že vezdje si, i sja ispolnjaje sokroviće blagih, i žizni podatelju, pridiv se li se njih očistinja cjakija skverni, i spasi blaže duši naša. Svjati Bože, svjati krepki, svjati besmertni, pomiluj nas. Svjati Bože, svjati krepki, svjati besmertni, pomiluj nas. Svjati Bože, svjati krepki, svjati besmertni, pomiluj nas. Za molitvu nikad nije kasno, a za Srbiju mi u Srbiji ništa ne delimo i nikomu ne delimo. Bog čuva i Sveti Sava Srbiju i srpski i svetosavski ustavotvorni državni narod. A ja vam, dragi bratje i sestre, eto skažu i pa ruski, verom pravoslavnom i dobrim, mi pobedim. Kavo pobedim na Rusiji i v Srbiji, mi pobedim greh, pobedim zlo i vere pravoslavne ostanovim pravoslavnu Rusiju i pravoslavnu Srbiju i budet хорошо našemu staršemu ruskomu bratu, budet хорошо i nam Srbiji. Bilo tak tisuću let, bilo jest i budet, da pomožet nam Gospod, da podignemo srboljublje, da podignemo bratoljublje, da podignemo hristoljublje i svi jednim srcem da kažemo drzneš li, čučeš gromove, drzneš li dalje, zemlja je ovo, Srbina. Amin.
Braći i sestre, pomaže Bog. Ima nas. Ima nas. Iza svih očekivanja. I tek će da nas bude. Ko smo mi u stvari ovde? Mi smo većinska Srbija. Svi ste videli one ankete koje onako nerado objavljuju. Preko 70% građana ove zemlje, namjerno kažem građana, nisu to samo Srbi, neće da preda Kosovo. I neće da menja Kosovo i kosovski zavet za mit o holivudskom filmu, holivudski mit, mit o Evropskoj uniji. Neće da menja kosovski zavet za tapšanje po ramenu, nemačko tapšanje po ramenu ili za američka obećanja. E to smo mi. Pre više od godinu dana pokrenuli smo apel. Kažem, pre više od godinu dana mi pokrenuli smo apel za odbranu Kosova i Metohije, ovi ljudi koji stoje iza mene i ja. 178 nas je to potpisalo. Na kraju je broj narastao na blizu 30.000. To je bilo 12 arhijereja Srpske pravoslavne crkve. To je bilo jedno 14 akademika. Broj profesora univerziteta narastao na nekoliko stotina. I to ne samo odavde iz Beograda, nego iz Novog Sada, iz Niša, iz Kragujevca, iz Nikšića, iz Kosovske Mitrovice, istočno Sarajevo, Banja Luka. To je jedan sve srpski dokument. Naučni radnici iz instituta, i to je lavovski deo, potpisanih. Umetnici, javne ličnosti, novinari. Šta smo rekli? Prvi put u srpskoj istoriji nad nas se nadvila opasnost da srpska ruka potpiše predaju Kosova. Sve ono što smo tamo napisali ostvaruje se. Tako je izdaja. Pokazalo se da je ovo veleizdajnički režim Aleksandra Vučića. Veleizdaja. Dakle, ovim skupom mi pokušavamo da skinemo ljagu sa lica ovog našeg lepog grada Beograda. Nijedan kosovski protest mi nismo održali od kako je započeo ovaj sramni unutrašnji monolog. Ovo je prvi. Naravno, ako ne računamo protest, ono obeležavanje godišnjice ubistva Olivera Ivanovića. Ovo je prvi ovakav protest, što je već dovoljna sramota za nas. I zato vam prilikom molim našu braću i sestre na Kosovu i Metohiji da nam oproste. I pozdravljam sve one za koje znam da će nas gledati. U Mitrovici, Štrpce, Ranilug, Šilovo, Orahovac, Velika Hoča, Goraždevac. Sve vas pozdravljamo, braći i sestre. Nismo vas zaboravili. I nećemo. Bratstva i sestrinstva manastira, Dečani, Pećka Patrijaršija, Gračanica, Dević, Draganac, Banjska. Od njih smo dobili podršku za ovo što radimo i to nam najviše znači. Čuli ste ko organizuje ovaj protest. Tu je i naša inicijativa Nema predaje. Hoću da pozdravim našu braću. Tu su negde. Među vama je mnogo javnih ličnosti. Daleko bi me odvelo da krenem da nabrajam sve koje prepoznajemo ovde. Vaša podrška mnogo nam znači. Šta obeležavamo ovde i danas? To je Miloš Jovanović već rekao. 18. februara ova zgrada je preko puta, koja nama još znači mnogo toga, to je naša narodna skupština, poništila nezakonito objavljenje secesije Kosova i Metohije. To obeležavamo danas. I obeležavamo 16. februar 2001. godine, masakr u Livadicama, kada je postavljena bomba granata pod autobus naše braće i sestare iz Gračanice, koji su prognanika, koji su se vraćali u Gračanicu na zadušnice, pobili su 12-oro, postavili su im bombu. Najmlađa žrtva imala 2 godine. 43 ranjeno u tom napadu. Šta mislite, da li je neko, da li ih neko robija, da li je neko kažen za taj zločin? Niko.
Dakle, u centru Beograda hiljade ljudi marširaju zbog ljudskih prava i zaboravljaju da pomenu Goraždevac, Orahovac. Gde su ugrožena ljudska prava ako ne na Kosovu i Metohiji? O kakvim ljudskim pravima ovde govorimo? Vodimo skolastičke rasprave o tome što je demokratija. Ili govorimo o deci koja su rođena u getu. I evo 20 godina pune rođendan slave u getu. Orahovci, da ne nabrajam, Goraždevac. Kakvi možemo da govorimo o ljudskim pravima bez države? A ovo je borba za državu. Mi branimo državu. Dakle, mi na Kosovu i Metohiji, mi branimo Novi Pazar, mi branimo Niš, oni su već markirali Niš, kao što znate. Pozdravljam Nišlije, ima vas puno ovde. Mi branimo Novi Sad, mi branimo Banja Luku, neću da licitiram, svi znate o čemu govorim. Znači, ovo je borba za odbranu države. Mi branimo državu koju su nam uzeli i mi sada hoćemo da je vratimo, da opet bude naša. Dakle, ponavljam, bez države nema demokratije, nema ljudskih prava, nema vladavine prava, nema ničega. Znači, mi ovde branimo državu i to nije političko pitanje. Kosovo i Metohija, to je pitanje zdravog razuma. Dokle ćemo da slušamo gluposti ovog gospodina? Kaže, odreknimo se Kosovo i Metohije zbog budućnosti naše dece. Čije dece? Čija su deca u Orahovcu? Čija su ona divna deca u Goraždevcu? U Ranilugu? Čija su to deca? Kaže, predajmo Kosovo i Metohiju Velikoj Albaniji zbog stabilnosti u regionu. Pa to se razilazi sa zdravim razumom, ljudi. Da li zaista misli da smo toliko glupi? I da li zaista treba da budemo, ja sam to već negde rekao, najgore i najgluplje pokolenje u istoriji srpskog naroda? Ako je on spreman da na sebe primi taj žig izdaje, mi to nećemo. Pogledajte te gluposti, pogledajte samo ovaj Minhensku konferenciju, šta je sve izjavio tamo. Pre toga, videli ste izjavu Edija Rame. Čovek je otvoreno rekao izjavu onom grčkom portalu, pa kaže, naš cilj ujedinjenje Kosova i Albanije. Za mene Kosovo i Albanija. To je plan A. Da li je neko odavde bilo šta odgovorio? To je, složit ćete se, to je razlog za prekid diplomatskih odnosa. Da li se iko odavde oglasio tim povodom? Šta to znači? To znači da je ćutanje znak odobravanja. Aleksandar Vučić i njegovi prijatelji hoće da osakate Srbiju i da stvore veliku Albaniju na našoj teritoriji. Neće moći. Znači, hoćemo li da damo naše žene, našu decu, Hašimu Tačiju, čoveku koji je osumnjičen za trgovinu ljudskim organima? Znači, Kosovo Metohija, to je pitanje morala. I to je pitanje Kosovskog zaveta. Hoćemo li svi da se pretvorimo u propalice? Znaćemo da smo izdajnici, svi zajedno. I onda će nas tretirati tako kako smo zaslužili da nas tretiraju. Tretiraće nas kao koloniju, kao bednike. I mi ćemo znati da jesmo bednici. I zašto su poginula naša braća, naši divi junaci, od 14. veka, od Kosovskog boja do Paštrika i do Košara? Zašto? Da bismo ih mi danas osramotili. Pogledajte, kažem, te gluposti iz Minhena, nazvat ću ih gluposti iz Minhena. Kaže čovek, niko ne zna gde su naše granice. Kaže, za Beograd su granice Srbije jedno, a za Brisel drugo. Pa kaže, granice Srbije su za Rusiju jedno, a za Ameriku drugo. I kaže, mi ćemo biti otvoreni za sve rasprave ove vrste. Pa se onda usudio da kaže, mi se, kaže, grozimo termina razmena teritorija, ali ovo je demarkacija, kaže, mi smo za demarkaciju, ne znam jeste to videli, to je prvi put izgovorio. Znači, Aleksandar Vučić se bori za demarkaciju Srbije sa Srbijom, demarkaciju granica Srbije sa Kosovom.
Ovo je veleizdajnički režim. I mi smo tu da im to kažemo. Dakle, Aleksandre Vučiću, ako si prekršio reč, ako si pogazio zakletvu, ako si prekršio ustav ove zemlje, onda si ti veleizdajnik. To je izdaja. To što se spremaš da uradiš, ti i tvoji prijatelji. Vuk Branković izgleda ti kao moralna gromada u odnosu na vas. Izdajnike, veleizdajnike. Ako ti je mnogo teško, onda se skloni, pa olakšaj i sebi i nama. Ako nisi za ovaj posao, ako ne umeš da ga radiš, onda se skloni. A ako radiš za nekog drugog, onda ćemo te mi skloniti. Dakle, hoćemo li jednog kolonijalnog upravnika da menjamo drugim kolonijalnim upravnicima? Hoće li nam doveka vlasti postavljati američka i nemačka ambasada? Ili ćemo mi, narod ove zemlje, da menjamo vlast? To je naše. Dakle, preduzet ćemo, i to Miloš Jovanović već je rekao, sve što je potrebno da operemo svoje ime i svoj obraz i da sprečimo veleizdaju. Mi to nećemo dozvoliti. Znači, mi hoćemo da ostanemo dostojni našeg kosovskog zaveta. Mi verujemo i znamo da su Sveti Sava i Sveti knez Lazar jači od NATO pakta i jači od Evropske unije. Ali to sve zavisi od nas. U nama je kosovski zavet ili ga nema. Dakle, na nama je da pokažemo ko je vera, ko je nevera. I mi ćemo to uraditi. Dakle, nećemo da budemo ničija kolonija. Nećemo da budemo ničija teritorija, kao što reče jedan od vas. On je tu. Ovo je Srbija. Ovo je jedna drevna zemlja. Mi smo rušili carstva i tek ćemo ih rušiti. Znači, mi ćemo povratiti ovu zemlju i ona će opet da bude naša, zemlja srpskog naroda i svih oni koji voli, koji hoće da žive u njoj. A veleizdajnici će ostati veleizdajnici i tako će biti zapamćeni. Do godine u Prizrenu! Hvala vam, profesore. Studenti iz srpskih univerziteta, svesni svoje odgovornosti u periodu koji je pred nama i koji će biti od istorijskog značaja srpskom narodu, okupili su se oko studentskog proglasa za Kosovo i Metohiju Crvena linija. Obratit će nam se njihov predstavnik, student Filološkog fakulteta u Beogradu, Miloš Milićević. Dame i gospodo, gospodo studenti, uvaženi saborci, pomaže Bog. Pitam se koliko će vremena još proći da nam najsvetliji momenat naše istorije tumače priučeni poluintelektualci. Ona elita koja je ćutala 1974. koja je ćutala 2013. Koliko će se dušom srpskog bića igrati kolonijalni politikanti. Čini mi se da mi nismo svesni u kako presudnom istorijskom momentu živimo, da mi, lišeni slobode svoje, u poniženju velikom stojimo, vođeni silom kuda nećemo. Kosovo danas, to je pitanje demokratije. To je pitanje da li će uticajna manjina sprovesti svoju samovolju nad većinom. To je pitanje da li ćemo imati suverenu državu, da li ćemo imati državu uopšte. To je pitanje da li će ustav biti samo neka izlizana reč ili stub, temelj naše slobode. A ta reč, sloboda, kada ste je poslednji put čuli? Kada ste je poslednji put osetili? Koliko je ostalo oni koji znaju šta je slobodna država?
Reći će, kad god neko progovori, vidi, to je ona stranka, to je onaj političar. Na Kosovu nema stranaka, nema političara. Kosovo je veliko srpsko hamletovsko pitanje, biti ili ne biti. I neće biti ljudskih prava, neće biti medijskih sloboda, neće biti boljeg života dok ih ne izborimo na Kosovu. I ne, to nije mit, to je suviše strašna istina koju kukavice zovu mitologijom. Mi studenti nismo skupa patrida. Mi smo svesni građani ove zemlje, a biti građanin znači poneti odgovornost. Jer sloboda živi od odgovornosti slobodnih. Kosovo je reč srpske slobode. Kosovo je odgovornost svih građana Srbije. Nema skuplje imovine od države. Država nije plaćena novcem, nego životima. Nije plaćena zlatom, nego roditeljskim suzama. Država, to nije reč, to je životom plaćena sloboda. Mi možda ništa ne možemo da uradimo. Nama su svi načini borbe oduzeti, ali glas nam nije uzeo niko, čast još nikom nismo dali. I nećemo ćutati. Znajte, na izdajnika se nikada ne mora upirati prstom. Ne mora mu se ni ime javno spomenuti. Izdajnik se sam pokaže. Izdajnik se sam i potpiše na razne pravno obavezujuće sporazume. Verujte, niko ovde nije zlonameran. Ja bih najviše volao da svi mi grešimo, da smo u zabludi, da naša vlast blefira pred zapadom, ali ništa mi ne uliva nadu da je tako. Naš pogled je uperen ka našim sunarodnicima, ka našim svetinjama. U ruci nam je ustav, prst uperen u rezoluciju 1244, u srcu nam je ljubav prema zemlji. Mi danas znamo da se Kosovo brani u Beogradu. Mi studenti, mladost ove zemlje, gledamo šta se dešava. Molimo se u sebi da Kosovo bude tačka našeg okupljanja, a ne tačka naše podele. Danas smo ovde kako bi to pokazali. A ja već vidim, gospodo, već vidim tu sjajnu iskru slobode, tu strašnu misao Obilića kako se rađa ovde među nama. Živela Srbija! Srpski narod na Kosovu i Metohiji je ugrožen. Pored svakodnevnih životnih opasnosti, naš narod na Kosmetu sada strahuje da će se razgraničenjem odvojiti od svojih sugrađana i države Srbije. Njihova borba je neprestana, a mi smo tu da im dokažemo da nije uzaludna. Obratit će nam se poslednji predsednik opštine Štrpce u sistemu Republike Srbije, gospodin Zvonko Mihajlović. Draga braćo i sestre, pomaže Bog. Dozvolite mi na početku da vam prenesem pozdrave Srba sa Kosova i Metohije, a ponajviše Srba, onih otpisanih Srba južno od reke Ibar, koji neko odavde iz Beograda želi da pošalje u nekakvu veliku Albaniju. Mi ovih dana, meseci i godina doživljavamo ono što su naši preci kroz vekove doživljavali. Dakle, bukvalno smo sve od okupacije 1999. godine na ovamo doživjeli i preživjeli. Tu pre svega mislim na progon, na ubistva, na otimanje privatne i društvene imovine, na zabranu povratka na svojim ognjištima, ali još jednu stvar nismo doživjeli, a naši preci jesu. A to je unijačenje Srba. Ovde vidim natpis gde stoji da je Briselski sporazum veleizdaja. Ja želim da se složim sa tim, jer Briselski sporazum je u stvari kamen temeljac za stvaranje Velike Albanije i osnovni preduslov
za unijačenje Srba koji su ostali da žive na prostoru Kosova i Metohije. I zbog toga je on veleizdaja Srbije i Kosova i Metohije. U poslednje vreme čujemo nekakva rešenja tipa razgraničenje, podela, razmena teritorije, razmena stanovništva i sl. Pa to nije rešenje, to je kapitulacija. A zajednički imenitelj tih nazovi rešenja koje se odavde serviraju narodu jesu dve stvari. Izdaja i etničko čišćenje Srba sa prostora Kosova i Metohije ovoga puta u režiji vlasti u Beogradu, neću reći države Srbije, nego vlasti u Beogradu. Jer niko, ja vas uveravam, dakle niko živi, od Srba neće želeti da živi u Velikoj Albaniji. Svako će potražiti mesto za život negde izvan te Velike Albanije. Ono što se, a to se daće Bog, nikad neće desiti. Ono što je činjenica, jeste da se javnosti u Srbiji serviraju nekakve medijske priče tipa, pa znate šta, Kosovo i Metohija je završena priča, Albanci su sada država, velike sile stoje iza te, nazovi, države, a koje velike sile? Ja znam da Rusija i Kina ne podržavaju takav projekat. Dakle, to samo želi da nađe opravdanje onaj ko želi da stavi potpis na nekakav pravno obavezujući sporazum i odrekne se Kosova i Metohije. A šta je istina? Istina je da je sada moment da Republika Srbija krene u kontranapad, u kontraofanzivu. Imamo moćnu Rusiju kao saveznika, bratsku Rusiju kao saveznika, imamo Narodnu Republiku Kinu, one se zdušno zalažu za primjenu rezolucije 1244 i u trenutku kada neko traži postizanje, imamo čak promenjen stav Sjedinjenih Američkih Država koji kažu evo nađite sami rešenje, dogovorite se, mi nećemo, stajat ćemo po strani, nećemo uticati na vas. Što znači da i oni shvataju. Da, dobro, ali imamo podršku Rusije i Kine. A ja smatram da je sada trenutak da Republika Srbija insistira na povratku srpske vojske i policije na prostoru Kosova i Metohije. Dakle, mora se odustati od prodaje priče kako je sve izgubljeno. Nije. Ne može ništa biti na prostoru Kosova i Metohije izgubljeno bez učešća Srba. Vi sada imate dole nekakvu srpsku listu koja sve samo nije srpska, koja je produžena ruka vlasti u Beogradu, ali i vlasti u Prištini, bez čijeg saglasja i potpisa i podrške i podizanja ruke u takozvanom kosovskom parlamentu se ne donese nijedan zakon. Dakle, oni su produžena ruka Hašima Tačija i Ramuša Haradina i, nažalost, Aleksandra Vučića. To je nešto sa čim treba da se prestane. Šta je istina? Istina je da se albanska populacija nalazi u jako teškom položaju. Ja vas uveravam, dakle, 24 časa sam dole 7 dana u nedelji. San svakog mladog Albanca je da napusti prostore Kosova i Metohije. Ne iz nekih, ne znam, bezbednostnih razloga, niko njih ne ugrožava. Iako su na srpskoj zemlji, za sada ih niko ne ugrožava, ali iz ekonomskih motiva žele da napuste prostore Kosova i Metohije. Notorna je laž koja se servira u srpskim medijima da ih ima 2 miliona ili ne znam koliko. Nema ih više od 800.000. Nema ih. Je li to neka respektabilna sila? Nije. Problem je u nama, a ne u njima. Dakle, ništa se ne može uraditi na štetu Srba bez učešća Srba. Vlast u Beogradu mora da shvati
da se protiv naroda, protiv crkve, protiv Boga ne može ići. Slatke su fotelje, mi to razumemo, ali izdaju Kosova i Metohije ne smiju da sprovedu do kraja. Ako sami ne shvate, narod će mi objasniti. Mislim da je vaše ovde prisustvo najbolja poruka njima da im izdaja neće proći. Želim samo da vas na kraju uverim da što se nas, Srba na Kosovu i Metohiji tiče, mi smo uvereni i čvrsti u nameri da ostanemo i opstanemo na Kosovu i Metohiji jer smo svoji na svome. Mi ničije nismo oteli. Mi nikoga ne ugrožavamo, mi ničije nismo oteli. Nas su proterali, nama su otimali. Naša braća je, negde oko 250.000 naše braće proterali sa Kosova i Metohije. Ja znam da kod njih duboko u dubini duše živi želja da se kad tad vrate na prostore Kosova i Metohije i to je nešto na čemu treba raditi. Da. Još jednom želim da vas pozdravim u ime svih mojih sugrađana Srba sa Kosova i Metohije i zahvalim vam se na prisustvu. Na Kosovu i Metohiji su stvarani junaci. To su oni hrabri ljudi koji su u mnogim bitkama bili spremni da daju život za Srbiju. Njihovo viteštvo činilo je Srbiju ponosnom, a obrazi su ostali časni. Za njega vojnici imaju samo pohvalne reči, a opisuju ga kao jednog od heroja odbrane otadžbine 1999. godine. Molim vas, pozdravimo generala Božidara Delića. Pomaže Bog, braćo i sestre. Hvala vam što ste večeras došli u ovako velikom broju. Sretan sam kad vas pogledam što vidim da moje generacije i mojih ispisnika ima manje, a da većinu čini mladost Srbije. Ona prava snaga koja je uvek, kad je Srbija bila ugrožena, znala da stane na branik Srbije i znala da stane na branik slobode. Znamo mi te 98. posebno 99. godine, kada je 26 zemalja krenulo na jednu malu državu. Malu po teritoriji, malu po broju stanovnika, ali veliku po svojoj istoriji. Šta mislite, gospodo? Takvu silu svet nikada nije video pre toga. Da li ste vi tada mogli da vidite na Kosovu i Metohiju malodušnost kod branioca otadžbine? Toga nije bilo. Govorili su da će rešiti pitanje za 3 do 5 dana. A onda je to trajalo 78 dana.
i svaki od tih momaka i mladića znao je gde su granice Srbije. Znao je svaki granični kamen i zna ga i danas. I gospodo, mi znamo da mi nismo došli na Kosovo i Metohiju. Srpski narod od uvek, od kad postoji ljudska istorija, naši preci su živeli na Kosovo i Metohiji. Neki drugi koji su došli u 11. veku koristili su sve okupatore Kosova i Metohije da bi nanizli zlo srpskom narodu. Tako je to bilo u istoriji, tako je to danas, tako smo mi to i doživeli i doživljavamo. Posebno ovih 120.000 Srba koji i danas tamo žive. Mi tamo imamo 120.000 naših Srba, 120.000 ljudi koji čuvaju tapiju našu na Kosovo i Metohiju. Oni, kad zanoće, ne znaju da li će osvanuti. Kad šalju svoju decu u školu, oni ne mogu, kao mi ovde, mirno da šetaju ulicama. Moraju da se sklanjaju, ali trpe. U istoriji smo narod koji je znao da trpi i čeka svoj momenat. A samo jednu stvar traže od nas. Samo jednu, jedinu. Da ih Srbija i Beograd ne izda i ne zaborave. Jer oni žele da čuvaju Kosovo i Metohiju, da iza svojih leđa imaju Srbiju, da žive u Srbiji, a nikako u nekoj velikoj Albaniji. Jer kako reče Zvonko, ako bi se to desilo, ako bi maloumnici uradili nešto takvo, onda niko od nas ne bi više imao pravo da traži od njih da ostanu i da čuvaju ono što mi svi ovde u Beogradu nismo sačuvali. Iza vas se nalazi jedna velika zgrada, nekada bila važna, u svakoj demokratskoj državi važna. I ja u toj zgradi, evo, zadnje 3 godine sam sa ostalim poslanicima, deo ih je ovde i na Bini. Za 3 godine nikada nije pokrenuto i stavljeno na raspravu u Skupštini pitanje Kosova i Metohije. Nikada, gospodo, niko nije došao da zatraži od Skupštine da ona napravi platformu za razgovore. Pa čak tu platformu imaju i ovi čuvari koza sa Kosova i Metohije. A naši predstavnici u Briselu smatraju da su najpametniji i oni rade tamo po svojoj volji. I nikada za 3 godine nisu došli da nam kažu o čemu su tamo razgovarali, da podnesu izveštaj Skupštini. Nema podele. Kosovo je Srbija. Kosovo je Srbija. Dragi prijatelji, poslednjih mesec dana govori se o nekakvim taksama. Kao da je ikada srpskom narodu bilo važno kad mu neki od neprijatelja postavi nekakve uslove. Pa znamo mi neka carstva, daleko moćnija, koja su sa Srbijom vodila carinski rat. Pa ga izgubila, a odmah zatim izgubila i vojnički rat. I 2 carevine pale pred malom Srbijom. A zašto se, gospodo, govori o nekakvim taksama? Onda se govori o tome
da će vlast sve učiniti da Srbi na Kosovu i Metohiji žive bezbedno. Na taj način nam oni šalju poruku da su se oni odrekli Kosova i Metohije i da im je samo problem da im neko garantuje da one Srbe koje su ostavili dole da budu bezbedni. Ali to neće, gospodo, moći tako. Bilo je u srpskoj istoriji mnogo izdajnika. Ali srpski narod je uvek znao da ih obeleži. Mi ne smemo dozvoliti nikome od danas aktuelnih političara iz vlasti da na bilo kakav papir stavi svoj potpis. Gospodo, ako bi se mi s tim složili, to je isto tako kao da smo ga i mi potpisali. A našu saglasnost za to nemaju i nikada je neće dobiti. Dragi prijatelji, ovo je naše prvo okupljanje. Ovo je naše prvo upozorenje. Gospodo, imate ustav. Zakleli ste se na Jevanđelje, a kršite i jednu i drugu zakletvu. Pri tome, onaj ko se usudi da stavi ruku na Jevanđelje, a onda to prekrši, on je proklet za sva vremena. I zato tražimo, svi mi koji smo ovde, svi oni koji su na Kosovu i Metohiji, svi širom Srbije koji ne mogu i nisu mogli večeras da budu s nama, tražimo od vlasti, uzmite se u pamet. Imate ustav, imate granice koje su obeležene i u Ustavu i u Ujedinjenim nacijama. Imate rezoluciju 1244 na koju vas je ne tako davno, pre 10-15 dana, upozorio i predsednik Rusije Vladimir Putin. Jer o toj rezoluciji se ne govori ni u Skupštini, ni u ovoj zgradi za nas. Pa zar da dozvolimo, gospodo, mi, čije vreme prolazi, da ovim mladima koji su ovde večeras s nama, koji su budućnost Srbije, zar da dozvolimo da u našem vremenu uradimo ono što nikada nije uradio niko? Da im umesto svetle budućnosti ostavimo u nasleđe propast Srbije? Jer odlazak Kosova i Metohije iz Srbije znači početak umiranja i početak kraja Srbije. A to mi nikada ne treba da dozvolimo i nećemo dozvoliti. Nećemo nikada pristati na takvo nešto, jer granice na Kosovu i Metohiji koje smo mi obilazili 98. i 99. godine zalivene su krvi naših vojnika. Ja lično nemam nikakvo pravo da se drugačije ponašam, jer oni koji su tamo ostavili svoje kosti, odredili su meni, ali Boga mi i vama svima, kako treba da se odnosite prema svetoj krvi koja je vekovima prolivana na Kosovu i Metohiji, prema svim svetinjama koje su takođe tapije i pokazuju da mi nismo došli, nego da su naši koreni tamo, da cela srpska vertikala, sve generacije pre nas, sve ono što će doći posle nas, sve je to jedinstveno. I Kosovo i Metohija je naš duhovni oslonac.
nas nema ako nemamo Kosovo i Metohiju. Ono je naše i bit će naše dok je u našim srcima. Hvala vam. Razmišljamo drugačije i da pristajemo na bilo šta drugo. Hvala.